Ljudi, evo nas nakon dugo vremena na našem kanalu. Jedan lijep video. A to je ono što sam ja kupio Jani za rođendan. Ne znam sad kako, da li se njoj to sviđa ili ne, ali znam da se sviđa, ljudi. Bilo je teško naći, teško doći do tog, ali našao sam. Лепый. Вообще самый лучший подарок мне на день рождения. Сейчас вы увидите. Ovo sam ja ujeo malo, ljudi, nemojte sad govoriti udaraju ili onako, znači to sam ja iz ljubavi nju malo, jel tako? Možda sam i... Постоянно кусается, знаешь, покусяк. Sad evo mene, ljudi, ono što hoću da vam kažem je to da sam prije 2-3 godine saznao od Jani šta je to njena u stvari životna želja. Tako da sam sad potrudio nakon tog dužeg nekog perioda da nađem, da kupim i uspio sam u tom. A sad ćete da vidite šta ima Jana da kaže na ovo sve. Jana, Da. kako je s tebi svidio poklon koji sam ja tebi kupio? Супер. У меня просто-напросто, понимаешь, как чувства мои переполняют. Hajde to probaj na bosanski reći. В шоке я. I u šoku. Да, в шоку. Da li si možda mislila na to da ću ja kupit baš to? Нет, не мыслила. Ты же... Ja sam tebi rekao da imam poklon i ti si onda kontala, razmišljala šta bi to moglo biti, ti i Fatima zajedno. Da. Sve do onog momenta dok ja nisam to donio. Я была просто в шоке. Просто была в шоке. Я не ожидала. Не очікувала. Znači ljudi, sad kad se ovaj video završi, mislim, ovo sad što snimamo, u nastavku ćete vidjeti situaciju kad sam ja tek donosio poklon, kad je ona prvi put to vidjela, stvarno, mislim, nekako treba puno ulaganja u to, treba puno pažnje, treba ljubavi, treba svega da bi to bilo to što bi rekli. Uglavnom, idemo mi da vama pokažemo poklon. Aj. Se ukrije tamo. Ne gleda. Ajde. Sto, znaš li šta? Da šuta. Nemoj da progledala, oči biti povadio. I to oba. Так что мне там уже можно поворачиваться? Ne može. Oj, блядь, ajde, gledajmo te bacim kroz balkon. Это мне? Ajde skini, sviđa li se? Skini sve ovak svuci. Моё ты чудо! Боже Beba je, мой! 2,5 mjeseca stara beba. Ali će narast do 40 cenata i priča. Ой, Хвала. Jel ti lijep? Лепый. Как
ты запомнил, что я его хотела, а? Если не htjela. Да. Znači ja sam dao mu ime Charlie. Чарли. U auto je sve govorio Charlie. Charlie, Charlie, Charlie. Charlie, Charlie. Ovo je beba. Моё ты красивая. Znači, hoće da malo gricne dok se ne nauči na nas. Treba mu vremena, treba polako učit sa njim i to je to. Красивый какой. Чарли. Kaži Mimo. Не надо. Ne smiješ, rekla je Jana. Можешь говорить Фатима. Jesi zadovoljna? Да. Znači, to je beba od 2,5 mjeseca. Моё ты сладкая. Znači, to je to, ljudi. Važno je da je ona sretna i to je to. Смотри, укусит. Evo ga, ljudi. To je taj poklon koji sam kupio za Janu. Znači, tu je nam je papagaj, plavočili amazonac. Znači, plavočelog amazonca je teško naći u Bosni. Ja sam uspio, već nešto je počeo da priča. E sad, naravno da je bilo i starijih, ja nisam htio starijeg. Ovo je beba od 2,5 mjeseca. Još se hrani na špricu recimo ujutro i navečer, dok ovdje jede svoje sjemenke koje kupujemo, znači raznovrsne žitarice. Ovdje smo dole kupili pijesak, ovdje je voda, ovdje smo mu kupili igračke, ove da se može igrat. Sad ćemo mi da otvorimo, pošto on je još mlad, hoće nekada i ujede, a sad ćete vidjeti kako se on u stvari penje sam. Charlie, ja sam mu dao ime Charlie, jer sam mislio da se svidjeti Jani i stvarno kao malo je stidan sad. Evo. Znači, našao sam ga u Sarajevu i vjerujte mi da sam sretan, jer i Jana je isto sretna. Kad je dobila sam poklon tako da sam i ja isto. Eto ga. Charlie, Charlie. Sad ćete vidjeti kako on to jede u stvari. Evo, uzeo sam jednu sjemenku. Charlie. Charlie. Bravo, bravo Charlie. Ja već učim da, pošto ova hrana se i meni sviđa, ljudi, pogledajte ovo. Imate žitarice, sve koje ja volim, recimo i orah, i suha banana, i kiwi, i šta ja znam. Svašta nešto, tako da ja nekad to pojedem pa njemu dam. Uglavnom, jako je lijepa, recimo lijep kućni ljubimac. Nisam ja vjerovao da ćemo ga ovako zavoljeti, ali eto, puštamo ga znači po kući. Kao što sam rekao, već 2,5 mjeseca mu je, nije on sad neki stari papagaj. Životni vijek ovog papagaja je 80 godina, inteligencija mu je od 9 od 10, što znači da u suštini on kroz određeno vrijeme kad nauči par riječi, sklapat će rečenice i znaće i odgovore. Recimo kad ga pitate dobro jutro, kako ste, on kaže dobro sam, kako ste vi, tako to. Što znači da je jako inteligentna životinja koju smo svi ovdje u kući zavoljeli, pogotovo djeca. Jana ga hrani sama na špricu, tako da Janu je najviše i poželio. Obično ovdje on stane u plazmu tu. Trenutno ga učimo da nam dolazi na ruku, mada teško, pošto je još mlad. Kao što sam rekao, već 2,5 mjeseca mu je. Evo Charlie, Charlie. Tako, dođi. Ovdje, babo. Dođi. Aj, pašćeš, nemoj past. Dođi.
Znači, iz početka je ujedu. Uglavnom, sve u svemu, tu je taj poklon koji sam ja kupio za Janu. Sad ćemo ga probat namamiti da nam dođe. A sad će on možda i poletit. Ujde bro, ne boj se, pa ja sam ljudino. Ja sam. Vidi. Ljudi, ja nisam vjerovao da može on da oguli sebi recimo košpicu jednu ili stvarno je oguli samo sa klunom. Ja imam recimo ovo par zubi naprijed i ne znam. Uglavnom treba mu nježan pristup da bi vam došao, jer još je beba, kao što smo rekli, boji se, tako da baš trebate biti nježni, trebate mu posvetiti pažnje. Aj, krila moja, evo ti ovdje ova, eto. Ajde, pusti me, ajde, neće ništa biti. Vidiš se kako je oguli, sve znači povadi, samo pojedi onu unutricu. Vidiš kako to vam govori. Bolje nego čovjek. Rašće još, naravno ovaj kavez je tu negdje do godinu dana, tako da ću nakon godinu mora da uzmem nešto veće, ali mislim da s ovim tempom kako je se već navikao na nas, iz početka je bilo ujedanja baš puno dok nije navikao na naše ruke koje ga hrane, tako da bit će to sve, što bi rekli, harašo, čali. Evo je, vidi tu. Čarli. Jana, de nam sad opiši tvoj trenutak kad si ga prvi put vidjela. Очень счастлива была. Я и сейчас счастлива. Čudo malinko. Znači, njena najdraža boja je zelena, kao što znate. Ja sam htio kakadu, ali kakadu imaju neku posebnu bijelu, rozu boju sa ovom krunom na glavi, tako da smo našli plavoćelog Amazonca. Čarli. Uglavnom prstenovanje, evo kao što možete vidjeti tu prsten. Vidite? Znači, rođen je u Bosni, trenutno radimo na tome da mu povadimo sve papire koji su mu potrebni da bi mogao da putuje sa nama. Čarli. Stvarno smo ga svi zavolili. Evo Fatima, šta ti kažeš? Kakav je Charlie, recimo? Pa Charlie je dobar, veoma je slušao što mu se kaže. Vjerujte da bolje sluša od moje djeci. I kad mu se kaže nešto, bako kad mi nešto pričamo, Смотри, как он stvarno. берет, чтобы откусить. Da. Ti mu kivi dala? Jučer je rekao, mama, mi smo se stali gledamo njega, ne vjerujem. Djeca već zovu Fatimu, kako zovu mama, pa i on je već skonto, pa i on zove mama. To nič, evo kažete. Jako je pametan ljudi. Jede, evo kao što vidite šta jede, tu mu se kupi, ovo je samo neki od sjemenki koje su došle u njegovoj hrani. Tako da hranimo ga isto i na špricu, pošto je još mala beba, ali bit će prilike. Pomogli je znači da... Čarli. Čarli lijepi. Lijepi. Charlie? Ja sam Charlie iskreno zavolila ko da ga meni kupio, tako da...
Да, это счастье такое иметь. Malo se stidim kamera. Ovo je nešto lijepo imati stvarno u kući. Zbog djece i zbog svega. Uglavnom, ljudi moji, to je bilo to, a to je bio naš Charlie. Так, видишь, как я кушаю? Вот так. Так берет, да, вот это? Drži. Već je naviku ovdje po kući, pa se stane gore na storu, pa na prozor, pa na vrata. Uglavnom, jedna jako lijepa životinja, jako lijep kućni ljubimac, jako pametan. Кушай, кушай. Кушай, кушай. Вот так. Vidiš, suhi kivi hoće. Скажи, не хочу. Скажи. Вот так. Znači, Jana je ostala sretna, kao što vam je rekla. Очень средно. Хвала тебе, Пуна. Вот так, да. Tako da ljudi, vidimo se u našem nekom novom videu. Vama hvala. Nismo dugo snimali, kao što znate, vidjeli ste i pisali ste mi zašto ne snimamo. Pa jednostavno nije bilo vremena, imao sam stvarno puno obaveza, tako da ćemo sad potruditi da svakim danom nešto novo snimimo. Vi nam budete pozdravljeni i imate pozdrav od našeg Charlija. Naravno, Charlie će imati svoj Instagram, možda i svoj YouTube kanal, tako da ćemo samo stavljati video o Charliju, njegove prve letove i tako te neke stvari. Voli puno da se kupa, i to sam zaboravio da kažem. Charlie, pozdravi se. Charlie.